Nikada nisam bila u rudniku. Ja volim izazove i jedva čekam da odem u rudnik. Ja se osjećam pozitivno uzbuđeno jer mi je drago da ponovo posetim nešto gde sam već bila, jer sam bila u Krakovu u rudniku soli. Većina naših takmičara će se po prvi put spustiti u rudnik. Neki parovi nemaju strah od silaska u rudnik, ali da li je to slučaj sa svima? Ja jedva čekam, kažem Ćiri, ja ipak se bojim, ja se u zatvorenom liftu nikada ne vozim. Ja se iskreno plašim da se spustim na 500 metara dubine. Evo sad me hvata panika što treba da siđemo dole kod rudara. Ti čim si čula za 450 metara, ti si se uplašila. Pa jesam, uplašila sam se. Dole je stvarno, što rekli, tvrdo, pa da vidimo kako je. Približavamo se tom liftu i onda vidim gore, da, gore piše srećno. I tek onda što? Onda se prekrstiš i uđeš. Pa plašim se zato što je to mnogo daleko i dole. Daleka dubina. Daleka dubina. Stvarno se radujem da ponesem tu hranu dole i da vidim, jel, nisam bila nikad u Borskom rudniku. Mene ne hvata velika panika kao što sam očekivala, ali pa sama činjenica da ste toliko ispod zemlje nije baš najprijatnije. Dok se spuštamo liftom 450 metara ispod zemlje, nemam nikakav osjećaj, ni pozitivan, ni negativan, nije me ni strah, ni ništa. Delo mi jako normalno. Malo. Meni je u tom trenutku bio želudac u nosu. I razmišljam koliko su rudari ozbiljni junaci. U fazonu sam, trebali smo da im lepo spustimo jedno prase. Bio sam ja, ne u rudnicima, pod zemljom sam bio. Ne plašim se, verovatno je to, ljudi svakodnevno silaze izlaze. Sama vožnja u liftu od površine zemlje na tu dubinu i brzina kojom se lift kretao je bila zadovoljavajuća, tako da nijednog momenta nisam imao dojam da sam u liftu. Hvala vam što ste nam pružili ovaj spust, pa ajmo sad gore. Bolje vas našli. Working in a coal mine, going down, down, down. Working in a coal mine, about to step down. Hvala, dobar dan. Working in a coal mine, about to step down. Working in a coal mine, about to step down. Rudnik po meni deluje jako osvetljeno, zamišljala sam ga mnogo tamnije, mnogo više hladnije, a ono kao tunelčić. Izlazimo iz lifta, vidimo ogroman sto koji je prazan. Pretpostavljam da ćemo tu jelo posluživati. Otvaram porciju gde je servirana hrana
Malo sam razočaran jer je ipak u transportu došlo do nekih... Mućkanja, mešanja, sve se pomešalo. Hrane i priloga. Ne izgleda lepo servirano, ali jedino vizuelno. Znam da ništa nije izgubilo od ukusa i to, ali jedino vizuelno malo je bilo razočarenje, a shvaćam da neće biti problem kod konzumiranja te hrane. Pa za izazov i za ovu borbu ja i Filip ne odlučujemo pobednika, to odlučuju rudari. Znači, pobednik ovog jela bit će onaj tim ko spremi najbolje jelo po ukusu rudara. Pa uzimamo hranu iz termosa, postavljamo svako na svoje mesto gdje smo stali za sto i čekamo da dođu rudari. Jedva čekam da dođu rudari, da probaju, da imam neke pozitivne emocije. Kako je sto raspoređen, mi smo drugi na redu i čekamo, postavili smo svoje tanjiriće, otvorili ono i čekamo da prilaze rudari da se poslužuju. Ja ću da preporučim rudarima svoje jelo, jer je to stvarno vitaminsko jelo i dobro, zdravo je za njihov posao, ta hrana, i ja mislim da će oni da prihvate moju hranu. Rudari reaguju onako kao nešto sramežljivo, misle da kao ajde samo probaće. Međutim, kad im saopštavamo da to slobodno uzmu i da mogu da jedu, vrlo rado oni to uzimaju. Nama je drago zbog toga i vidim da sve manje i manje ostaje činija, znači uzimaju i super. Ugod nosiš lem, on je rudar i ko je ovdje, izvolite. Moja misla je usredsređena na hranu koju sam spremio i na način kako će to rudari vizualno pogledati i to ih privući da uzmu moju hranu. Imate ponudu, potražnje, nemate. Ajde, dođite ovamo, imate još kada birate. Ajdete, navalite, gladni ste. Ja im nudim, izvolite, radnici, pogledajte, ovo vitaminska hrana, imate tu boranu, mleveno meso. Zdravo, vruće, još nisu oladilo, jedite. Imate kupu salatu i evo po činu rudari dolaze. Toko nesi za kolegu da jede malo vrućko, ajde. Meni je sada već neprijatno jer shvatam da svi njihove kutije hrane na neki način, možda ružno zvuči, uvaljuju. Znači, to se samo gura u ruke ovih rudara i po meni to je malo neukusno. Počela je prpa, počeli smo svi da kažemo izvolite, evo kod nas još vruće. Ja smo očekivali koji više hranu će da prodaće, da uzimaju rudari, da je taj bolje kuva. Ja ne stižem da vidim ostale kolege kako oni napreduju sa deljenjem njihovih jela, tako da što je na meni bilo jeste samo da uslužim naše rudare. Naše jelo se slistilo. Ja mislim da samo 2 ili 3 jela. Primećujem da su naše kutije najmanje uzeli, ali ne brine me to. Ako je nešto dobro, to je prosto dobro. Ja sam prezadovoljan, čak što više nisam ni očekivao da će toliko jela da uzmu. Dobre, probaš jelo što dajte neko najlepše. Okej. Šta jedemo? Izvolite. Jedete jako visokokaloričnu, proteinsku i krckovu hranu. Prvo jelo koje probam je jelo od Slavka i Miljane. To je omlet sa pasuljem, kukuruzom. Nisam nešto oduševljen time što je sveža i sečena slanina tu dodata, ali generalno ukus svih ostalih delova je dobar. Ja očekujem da ćemo
pobediti, ali pošto nam se to još nije desilo, još uvijek vlada u meni trema i ona mala bojazan da ipak nećemo, pa tu malo misli šetaju levo, desno. To su naše pijane šnicle i šniće. Izvolite, probajte. Drugo jelo kod tima iz Kragujevca je premasno jelo, zaista, i ne sviđa mi se kao takvo. To su prvo pržene, pa pohovane, pa kuvane šnicle. Ne nadam se pobedi, tog trenutka nisam o tome ni razmišljala. Pijana juneća šnicla odlično. Odakle znaš? Ja jedem nešto, ne znam šta je. Dobro je. Peletina sa pečurkama na lovački način, sa prilogom. Ukus je na neki način zanimljiv zato što nikad nisam probao spoj karija i bosiljka na taj način, ali opet je izveden sa pavlakom koja je tu mnogo dominantna, opet je po meni to masno. Po meni je prilično ukusno, ali dosta teško. Dobro je. Ne jedem više. Odlično. Aleksandra, Sofija, šta ste nam spremili? Gulaš. Da. Sa pire krumpirom. Koji je fenomenalan. Pire je fenomenalan, baš mi se dopada, dok je mućkalica trebala da se priprema barem još nekih 15-20 minuta. Mislim, meso nije dovoljno mekano. Ovo je ne kamen. Ovo je džon. Ozbiljan džon. Ne, ja sam pokušala da zagrizem. Šta je ovo? To je boranija sa mleveno meso, ali boranija je malo starija, pa malo se duže treba kuhati. Ali sad vi ste tu, pa odlučite. Boranija sa mlevenim mesom po meni je bila prilično nezačinjena, bezlična, znači nema ukusa. A koje je meso? Meso gemiš. Gemiš, pola svinjsko, pola juneće. Filip i njegov su rekli da boranija nije bila baš kao ono prethodno jelo što smo spremili. Moglo je bolje. Kaže, mogli ste i bolje. Kako kuvaju ovdje? Ovo boranija sa mlevenim, ne samo malo više soli, ništa više. Pa ja mislim, rudari da su zadovoljni. Zadovoljni zato što je bilo lepo, ukusno, vruće, salatu su imali, jedino mi što smo imali samo salatu, a i od naše kolege, svi su uzeli. Nije da nisu, nego svi su uzeli. Jer ipak da se neko ne nađe uvreden, a stvarno je trudio se čovjek da to sprema, da svako ima svoju tajnu kulinarstva. Ili možda uvredimo sad neke da kažemo vi su bolji od ovih, svi su najbolji. Ne, morate da kažete. Nadam se da će da prođemo dobro, čekamo ishod. Nisam razmišljao uopšte o svojoj pobedi u ovom načinu spremanja hrane i serviranja. Pretežno mi je bila misao usredsređena na to da ljudi koji budu konzumirali moju hranu, da oni budu zadovoljni, da njihov je komentar za mene merodavan. Pa ja mislim da ćemo da prođemo dobro. To je moje mišljenje. Posle kako sam čuo komentare od rudara, kako su se hvalili, rekli su ukusno, lepo. I još sam ubeđen da ćemo mi da budemo prvi. Dragi takmičari, jedno veliko bravo za sve, pošto ste odradili jedan ozbiljan zadatak. Stvarno ste me zadivili svojom brzinom, svojim kuvanjem i uopšte vašim radom danas. U vašoj grupi sada će jedan tim dobiti najveću ocenu od rudara, a to je tim iz Beograda. Ne znam koliko Beograđana ovdje ima.
Saška i Sofija. Sve su vam pohvalili ptire. Bravo. Bravo, Saška. Kada sam proglasio pobednika na osnovu glasanja Rudara, kada sam rekao da je to tim iz Beograda, njih dve kao da me nisu ni čule. U stvari, dobro su me čule, ali nisu očekivale. Pomenuo sam još jednom da su bile potpuno iznenađenje, jer koliko sam saznao posle međuvremenu, one su bile sve vreme apsolutno nezadovoljne svojim jelom. Bravo za Bosnu. Bosna, Beograd. Sarajevo, Beograd. A šta je ta saradnja? Sofija i Saška, kad Filip i Njegoš saopštavaju pobedu, izgledaju iznenađeno i normalno veselo, jer ipak su pobedile. To je veliki uspeh za njih, mlade devojke, i plus, pored toga, njihovog veselja. I ja sam oduševljena sa njihovim veseljem, zato što smatram da su one vrlo mlade, a uspele ipak da zadovolje potrebe Rudara. Imalo i drugi koji da bude prvo mesto. Da, dobro, devojke su mlade i šta sad? Jesu mlade tu i sve, ali si vidjela htjela i od spored da padnete? Ne slažem se, jeste to, namučili se to, ali jednu drugu tu bili iznervirane, malo bilo problema, nervoze, ali žirija kao kažu da je super, ne odbegavam. Pa po onome što sam vidjela pravile, bez razlike što su malo kasnili i to, ja verujem, ako se to većini ljudi svidelo da, kako bih rekla, običnom svetu, da je to okej. Da li mislim ili ne mislim da zaslužile pobedu, misle Rudari da se zaslužile pobedu i ja tu nemam šta da kažem. Nisam ni probao njeno jelo, ali ja verujem što su Rudari rekli, da se njima to svidelo. Ja i Filip smo probali svih 5 jela. Probat ćemo isto drugih 5 jela iz druge grupe i zajedno odlučit ćemo koji je tim bio najmanje uspešan i on ide u eliminacije na kraju nedelje. Evo sad kad smo sve završili u Boru, proveo sam se super, to je za mene nešto, kako to da kažem, prvi put sam doživeo onako nešto lepo. Posebno a najviše što sam sišao u onaj rudnik.